da sam ja znao da će oni meni ovo dat. Ne znam. Meni nije ovo nešto. Šta kažeš ti, Anđelka, ha? Ja sam mislio da će biti u finom odijelu i da će staviti onu tvoju najdražu kravatu, ali eto. Znači, Gordana će ti biti žena, jel? Pa ja bi rađio da mi ti bude žena, ali tako je Petra odredila koju ovu robu. Kao to će dobro djelovat na kupce. Ma neće to nikako djelovat na kupce. Zato što se na kilometar vidi da ti i ona niste čovjek i žena. Pa ko će to? Znat to si ljudi u Lokvici. Svi će znat, svi. Ma može se ona bacakat po tebi koliko hoće, ali vi ne pašajte jedno drugom i gotovo. Ovo kako si tako nedokazana? Pa jel ti možeš razlikovat glumu od stvarnosti? Pa nije meni Gordana prava žena. Biće samo u tom članku i na onoj etiketi. A šta ako Petra ili taj glavni budu tražili da se vi ljubite? Ma daj, što bi se ljubio? Pa zašto je taj prav nego za seks? Znaš šta, Nediljko, idem ja s tobom za svaki slučaj. E, nema slučaja, sjed tamo. Ja idem sam i odraću to ko pravi profesionalac. Stvarno mi ne trebaju skandali na snimanje. Ja skandalozna? Jesi, stalno mi praviš neke skandale. Pa ženo Božja, jel hoćeš da se penave blate po tim internetima ko što su mi i ublatili? Neću, ali... E, nema, ali... Biće onako kako ja kažem. Idem ja sad. Luka me već tri put zvao. Ajde, zdravo.